radio kada putuješ ili... Uglavnom slušam radio stanice, da, a ovaj, drago mi je jako da se pojavila i radio stanica Lola. Tata mi je rekao onako, to što je dobra stanica, kao puštio se narodna muzika koja je van okvira ovaj, narodne muzike, u smislu ono, puštio se neke i live, neki snimci, svašta nešto što je dobro i kvalitetno, nešto što inače ne možete od pevača da čujete zapravo u izvođenju na radio stanicama. Tako da mislim da je ovo pun pogodak i Lola je super stvar koja se desila i verujem da obuhvata publiku od 20 pa do ono, 1000 godina. Lomiš čašu u kafani, za koju pesmu najviše bakšiš? Pa nemam pojma, ne znam, to je sve stvar trenutka, emociju ne možemo da kontrolišemo, pogotovo u kafani, tako da je sve, zavisi kako šta naleti, ali volim naravno našu domaću muziku, od Tome, Tozovca, Cuneta, ne znam, sve ono što se peva u kafani, Džeja, milion pesama ima i milion izvođača. Da dobiješ priliku da vodiš jednu radiostanicu, šta bi ti promenio? Šta bi promenio? Ne bi ništa promenilo, tu su neke istraživanja verovatno koje se vode, ovaj, šta ljudi vole u ovom nekom momentu, ali kada bih, na primjer, morao da pravim neku narodnu stanicu, verovatno bih probao da izmešam svašta nešto i da zapravo od tempa života ljudi od jutra pa do podneva bi puštao nešto drugo, od podneva do nekog, ne znam, popodneva, večerja, predvečerja, nešto treće i onda četvrto za kraj. Nekada su bile neke noćne emisije, ubacio bi možda emisije, svašta. Pa u nekom popodnevnom tajmingu kada treba da se dobro džuska i da se skine kilo neko. Sada, kako komentarišeš novonastalu situaciju i medijske natpise između tvoje bivše supruge Jovane i Marije Šerifović? Nemam komentar na tu glupost. Si u kontaktu sa Jovanom? Naravno da jesam, ali mislim da... Ste pričali da, o tu temu? Pa mislim, jako je glupo da ljudi pišu laži i neistine. Dalje. Smeta kada nešto pročitaš što nije tačno, se potreseš? Pa ne potresem se zato što ovaj, nema potrebe da gledam u tu stranu, jer ta strana je stvarno nepotrebna bilo kome. Hoćeš li pratiti svetsko prvenstvo u Kataru? Jedva čekam. Kakav si ti? Za koga ćeš da navijaš kao? Za Srbiju, čovječe. Ne, nego sam htjela da pitam, kakav si ti kada gledaš neku utakmicu? Jako onako... nervozan, znam, kao i svi mi, kakvi smo muškarci kada gledamo utakmice. Pogotovo ako gubi naš tim. Pa ne gađam TV, glupo je, ali ono, mogu nešto da polemim, sitno. Daljinski mi kažeš. Naravno da. ali ne pred decom. Koju pesmu bi pevao našima ko svoje srbe? Puš, ne znam, nemam pojma. Sve. Ćao Bela ili nešto, pardon, sve. Pa imaš dva mikrofona. Vodi račun. Sve. Šta god požela ljudi da slušaju, apsolutno.